Eto, bilo je lepo danas pričati sa vama. Hvala tebi što si našla vremena da dođeš u ovu emisiju, da se družimo uz kafe kaficu, uz lepu muziku. I znam da imaš puno posla oko organizovanja ove promocije. Zaboravila sam da kažem da mi u tome pomaže Dragana Ćeća Ziljukić, jedna mlada žena, veoma obrazovana, divna, veoma medijski atraktivna, koja će voditi zapravo ovo veče, znači neku ulogu tvoju ili moju. Hoćeš ti uopšte biti tamo? Naravno, naravno da ću biti tamo, ali ne mogu ja da vodim veče, naravno. Biću i ja tamo prisutna, tako da eto, to je to. Hvala tvojoj lepoti, tvom šarmu i tvoje pameti i tvom risu baletskom, koji smo zakoračili danas u ovaj studio. Hvala tebi, Vukašine, želim ti puno uspeha. Hvala. Puno sreće, jer napraviti karijeru potrebno je mnogo rada, ali ipak i mnogo sreće. Ti si već imao sreću, pa iskoristi je. Hvala. Iskoristi je. Nikola, puno ti hvala. Hoćemo da zapevamo nešto za kraj, zajedno. Ajde, moja mala nema mane. E, tako. Ovom se pesmom opraštamo od vas, dragi gledalci, ali možete zapevati sa nama i neka i vaša mala nema mane, pa makar neka ju je i 65. Neka uvek bude mala i slatka za vas. Moja mala nema mane, niko nema tako lepe Dragane. Moja mala nema mane, niko nema tako lepe Dragane. Nema, nema, nema ona nikoga, ona voli samo tebe jednoga. Moja mala nema mane, niko nema tako lepe Dragane. Kad zagrli, kad poljubi, u ljubavi sva se ona izgubi. Mama grli, kad poljubi, u ljubavi sva se ona izgubi. A nema, nema, nema ona nikoga, ona voli samo mene jednoga. Moja mala nema mane, niko nema tako lepe Dragane. Želimo vam lepo i prijatno i veselo subotnje veče, lep vikend. Volim vas, vaša Suzana Vančić. Ostanite sa Košavom, ona duva u pravom smeru.